dobar dan, mada je već mrak, tako da mogu da kažem i dobro veče. Nadam se da ste u dobrom raspoloženju, koliko to sve ova situacija dozvoljava, a mislim da će sada posebnu pažnju naš gost izazvati mladim damama. U pitanju je glumac koji ima i glas, boga mi jako dobro glumi u mnogim serijama, ali i stas. I vrlo je zapažen u poslednje vreme. Dobili smo nekoliko poruka putem društvenih mreža kada ćete da ga zovete u goste. Tako da evo, drage dame, sa nama je Marko Todorović. Dobro mi došao, Marko. Bravo, Nataša, hvala na pozivu. Uvek, u stvari, evo, sad si prvi put, nadam se, ne i poslednji. Da. Jesi li ti shvatio već iz svog dosadašnjeg rada i pojavljivanja što na ulici, što na platnima, da te stvarno devojke vole? Nekako nisam još uvijek. Nisi još? Ali, nisam još uvijek, ali svaka pažnja mi prija, svakako. Ali, eto, navikavam se na to još. Još se navikavam na sve to. Da, i bio si i u Ubica, aj ti bolje reći, i Ubica moga oca, i Senke na Balkanu, i Besa, i Kralj Petar I. Kralj Petar prvi. I sad smo snimali Nečistu krv, završili smo snimanje filma Nečista krv. Eto, to je stvarno jedno divno iskustvo. Bilo je jako zanimljivo. Imao sam neke zadatke jako zahtjevne. Bilo je potrebno dosta nekih jahanja, nekih stvari koji stvarno izazivaju adrenalin i onda je bilo baš nekako... Sišao na jahanje? Da. Počeo sam da jašem kad sam snimao Kralja Petra i tu smo snimali razne neke borbe i onda je bio potreban ozbiljan nivo jahanje i onda sam se pripremao par mjeseci. Sad također za Nečistu krv sam još malo trenirao, tako da... Znači, postao si sad ozbiljan, evo ga, tu si ovdje. Da, jest. Je li one prepune... To je se pripreme Kralja Petra, baš. Aha. Jest. Reci mi, pored toga, ti si bio inače sportista, dakle, jahanje ti nije baš prvi sport na koji si sad išao, dobro, zbog posla, ali pre si zbog svoje ljubavi išao na odbojku, ili tako? Da, jeste, odbojka je moja prva ljubav i dan danas na neki način ja patim za njom, kako to bude za prvim ljubavima. Pa šta bi? Da, pa dobro, nekako splet okolnosti, sada sam u ovome i eto, ipak ovo volim najviše, ali odbojku uvijek pratim, imam dosta drugara koji su odbojkaši i uvijek idem na mečeve kad su god neki... Voliš. Da, mnogo volim. Da. Marko, ovako, ja imam još mnogo pitanja za tebe i mnogo stvari o kojima ćemo da pričamo, ali hajdemo u kuhinju, ajmo. Pošto moramo da vidimo, ne znam, iskreno mi reci, kuvaš ili ne kuvaš? Kuvam, zaista kuvam. Koliko imaš godina? 25. S kim živiš? Sam zato? Živim, da, zato nekako primoran sam da kuvam. Kad god idem u restoran, to mi malo dosadim, ja i bih da unapređujem sebe. I tako ja pustim muziku i onda spremam i znam svašta nešto. Ali, jel? Jest, koju muziku jest. Pustiš? Pa najviše volim Stinga, Joe Cockera, i to mi vrlo pomaže u kuhinji. U kuhinji? Da mi brže vrijeme prođe. Ajmo onda. Idem. Marko! Moramo da te privatno ovako upoznamo kakav si. Šta si danas, pošto je sad novogodišnje vreme, atmosfera? Ovako, znači, pošto je nova godina, ja sam odlučio da mi spremimo čokoladu na štapiću. To je ovako, kad vam dođe neko u goste, hoćete da ga fascinirate na brzinu, mislim da je to pravi izbor. Prvo treba da stavimo 400 grama čokolade da se istopi na pari, može i u mikrotalasnoj, ali prosto zbog ukusa je bolje da bude da se istopi na pari. Dobro. To se istopilo. Sad to prebacimo u ove male kalupe. U ove male kalupe. To je kao i za projice, one male, ili ako imate neke za slado, ne za slado, nego za led, možete i njih da upotrebite, potpuno je sve jedno. Prosto da bi nekako oblik bio... To. Inače, ti si iz Podgorica, gde sada živiš? Ja sada živim u Beogradu, ja sam se preselio u Beograd pre nekih godinu i pol dana. Akademiju sam završio na Cetinju, ali prosto splet okolnosti i posao me je preselio. Počeo sam da snimam ovdje prvo Ubice, pa Kralja Petra, pa Senke i tako dalje. Bilo je nekako sve jedno za drugim i logičan splet okolnosti je bio da ostanem tu. Imam tu drugare, imam porodica mi je također tu, tako da... Uže ili šire? Jeste mama i tata iste? Pa uža, ne, tu mi je stric, tu mi je brato tetke, naravno za koje sam vezana, a moji roditelji i sestre su u Podgorici. Imaš čak dve sestre i još jednog brata, četvoro. Jeste. Svaka čast tvojoj majci. To je.
Mislim i ocu, ali yes. Njemu je bio lakši posao nego majici. To je stvarno ozbiljan dream team i mnogo mi pomažu u svemu. I ovako, nekad si ljute na mene zbog nekih stvari, ja zbog njih, ali stvarno... Na primjer, zbog čega se oni na tebe naljute? Pa, zbog nekih mojih odluka najviše. Ajde, sada ne pominjem kojih, ali... Koje je konkretno? Ali nisu, mislim, jesu li tužni što si ovde sada, daleko od njih? Pa, oni meni strašno nedostaju i vjerujem i ja njima, naravno, i nekako mislim da lakše mi je kada smo zajedno, jer znam da je to neka podrška koju nekako i fizički imam. Ali mislim da su sreći zato što sam ja opet našao ovdje svoj neki put i svoj neki život i da kažem da kucanje dobro mi ide i onda nemaju razloga da budu tužni. A jel se brinu koja li će da te ščepa, kakva će da bude? Pa, Boga mi, morat će ozbiljne testove da prođe. Ozbiljne testove će, ali ne samo majke i tate, nego i sestre, i vrata, i... Druge sestre. Deda. A deda mi kaže kao, samo da ne puši cigare. To je glavno, da žensko ne puši cigare. Sve drugo može. Da, sve drugo. Kako se zove deda? Borislav. Evo, pozdrav. Deda Borislave, vodit ćemo računa da ne puši tako, a god bude bilo. Ili ćemo se kriti. Ili ćemo se kriti, da. Uglavnom, kada smo stavili sve ovo u ove kalupe, sada ćemo mi to malo da dekorišemo. Stavljaju, sad različite, da budu novogodišnje stvari. Mrvice, kakve poželite, šta god imate, tako stavljate. A baš su pozitivni ovi kolači i sjajni su nekako, super izgledaju, zaista. Da, mora biti u skladu sa novom godinom. Inače, ti gde ćeš za novu godinu, jesi već isplanirao? Pa, šta, kako da se planira, ono, ništa ne može da se planira. Biću ovdje, nadam se to, kad već pominjemo da će doći i moji, da ćemo nekako biti svi zajedno. Bar to, da budete porodično zajedno, da. E, sada ćemo malo staviti ovoga. Stavi. Inače, dok je bilo ono vreme kada smo više bili po kućama, kad se nije mnogo ni snimalo, ni radilo, karantin i tako dalje, napravio si, to je snimio se onaj TikTok ples. Da, sa mojim rođenim bratom. A to ti je rođeni brat? To mi je rođeni brat. Možemo da vidimo, da nam pustite. Pa dobro, nije loš. Što ode? Nije loš. Što ode, da, to sam se ja pitao. Zato što mi je dobro išlo. Dobro išlo, da, i ovo je iz ne znam kog pokušaja, pošto sam ja sa ritmom na vi. I onda ovaj... Ne bi se nikada reklo. Pa, da, zato što se može da se ponavlja koliko god hoćemo. Dok ne uspeš, a? Da, i onda zbog toga. E, dobro, dobro. E, dok smo mi to malo gledali, evo... Malo ćemo da stavimo ovih zvezdica. I penasti, bombončića, i zvezdica, i svega što imate novogodišnje. A ove si štapiće, to su one kao za sladoled, jel' tako? Da, to su oni kao za sladoled. Čisto da nam je lakše to posle da izvadimo i da poslužimo. Dobro. E, imamo ovdje i sliku, gde je ovo? To je u Švedskoj, u Štokholmu. Tamo želim da idem, kako je lepo. Da, mnogo je lijepo i mnogo je hladno. Ali je zaista jedna zemlja koju treba vidjeti čisto kao primjer jedne stvarno uspješne zemlje i jednih jako disciplinovanih ljudi. A da te pitam jednu stvar, da li bi u svemu ovo što se dešava trenutno volio da si u Švedskoj, pošto on je najpoznatiji, jedini kod kojih nije bilo nikakvih mera? Pa, iskren da budem, zato što vidim da im to baš nije pošlo za rukom, tako da ne bih. Da. Ali ne znam. Znate kako, oni nemaju nikakvih mera zato što su to je stvarno toliko disciplinovan narod, da prosto njima ne moraš da govoriš dva put stavi masku ili drži distancu ili nemojte da se okupljate. Dovoljno je to jednom da im se kaže, a opet naš mentalitet je malo drugačiji. Malo više. Malo više i onda prosto kod nas su te mjere neophodne. E, sad stavljaš te štapiće. Sad stavljam ove štapiće kao za sladoled. To, a ovo si u malo toplijim krajevima. To sam u toplijim krajevima. To sam bio u Veneciji prošle godine baš sa majkom i tatom i bili smo kolima po Italiji i bilo nam je fantastično, stvarno fantastično. Znači, putovanja, shvatili smo, voliš. Putovanja obožavam, baš i posle svakog putovanja osjećam se ono nekako kao da sam napredovao, ne znam kako to da objasnim. Zato što postoješ sa strani i više vidiš, to je, da, logično, jeste. Slažem se potpuno sa tim. E, sada, kad si to napravio, ide u frižider. Ovo ide u zamrzivač. A u zamrzivača? Da.
i da je uzamrzivač. Dobro. Prvo ovo moramo da... Zna čovjek gdje je zamrzivač i sve se snašao. Tako. Marko ima već gotove, pripremljeno napred. Novogodišnje štapiće, odnosno čokoladne štapiće. Evo ih. Tu su. Čokoladni štapići. Ovo se sad izvadi i ovo može da se... Samo ovako, vidiš zgodno. Vrlo to lagano ide. Hihi, super. Možete da dočekate bilo koga, a ovako da sačuvate obraz, kako se to kaže u Crnoj Gori. Najvažnije je to da sačuvam obraz i da devojka ne puši. Dalje sve je u redu. Dalje sve u redu. Ova tu fotografija je... To je sa snimanje serije Žigosani u reketu, druga sezona. To su Iva, Mina, Aca i ja. I fali tu još dosta ljudi iz te ekipe koja je zaista divna. Svi smo mladi, svi smo pozitivni, svi smo veseli. Divno je snimati tu seriju, stvarno. U kojoj si seriji bio negativac? U svakoj. Kako tako divno biće? Ne znam zašto. Ne znam zašto, ali... Kako te tako? Ne znam zašto, ali u svakoj. I u Ubicama, i u Kralja Petra, i čak i u Žigosanima. Mislim da sam ja jedini negativac. Kuku, majko. Među tom ekipom, tako da. Ali tako mi je krenulo. Biće neki pozitivac, samo da... Biće, pa pogledajte koliko milo stvorenje. Jeste. A samo negativica. Čekaj, a što ti kažu ljudi na ulici onda kad te vide? Pa ništa, kažu mi uglavnom, pa dobro, nisi ti tako loš, ono, kao kad me malo i bolje upoznaju, ono. Ali ne znam zašto negativci, ne znam zašto, to si ja često pitam. Ali valjda ono tako je krenula ta prva uloga i onda kao vidjeli su da mi to ide, pa onda ajde, njega ćemo za negativce, on to može. Jedan predlog... Prvu sljedeću 2021. da budeš neki pozitivac. Da, evo, pozitivac. Jedan predlog, ovo možemo da... Ovako, ja sam zagrejao ovo mlijeko. Za toplu čokoladu? Da. Vidite njega, imamo još bonus. Dakle, ne samo da grickate ovakvu čokoladu, već da pravite toplu čokoladu. Može i sa čokoladnim mlijekom, kako ko voli. Odlično. I? Ovo ubacimo unutra. U toplo. Malo da se istopi. I hoću ja sipa još jednu, molim te. I onda... Vrlo zgodno, sviđa mi se. I onda dočekate devojku u kući uz romantičnu neku večeru, sreće, film, novogodišnju atmosferu i bez piksle, molim vas. Tako je, bez piksle, nema pušenja u stanu. Nikako. Nikako. Umjesto cigareta, ovakve čokoladice. I sad samo mešamo i tako onda uspuno. Sad mešamo, to se istopi i uživamo. Marko, svaka čast. Pustite nam film samo, molim vas. Ne, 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 sad imamo nešto drugo. Imamo nešto drugo. Spremili smo ti ovde jednu mrežu. Dobro. Za kobajagi odbojku. Da se podsjetiš svojih dana. Ja u životu nisam igrala odbojku. Osim možda u osnovnoj školi kad smo morali. Tako da ti neću biti bog zna kakav protivnik. Zategni to tamo, bre. Nuši, samo malo kameru, molim te. U što ovo dobro miriše, odlično ti ovo. A, Marko, šta kažeš? Pa ste me iznenadili, prijatno moram da kažem. Ali... Ajde da probam. Ali ne znam što treba da radim. Znači, nikad nisam igrala, a ni gledala. Mislim, usput sam gledala kad sam vodila dete na plivanje, pa su oni tamo igrali. Ništa, staviš ruke ovako. Dobro. I probaj iz nogu da gurneš loptu prstima. Ali trebalo mi da ti zakucam dole negdje, ali tako? Pa dobro, polako, to ćeš sljedeće godine. Aha, ja sam odmah polako samo, a to ću sljedeće godine. Sad prvo da prebacimo. Daš, ima poverenje u mene. A da prebacim, to ću znati. Eto, tako. Ajte ga, opa! Bravo! Još će mi se svidati. Opa, valjno! Evo, vidim da nije zabavno. Dobro je, dobro je. Opa! Opa! Ko vodi, ko vodi, a? Sad bi moja majka rekla, pazi mi te čaše tamo. Opa! Opa! Marko, aj za kraj, zakucaj onako kako ti to inače si radio. Eto ga, opa!
Sting za kraj, pa šta ćeš više? Hvala, užitak je potpun. Može ispod mreža, se računa. Ovo mi je omiljena, opa. Ovo ti je omiljena pesma, jel? Da. Marko Todorović! Za nama u Elisi. Hvala, hvala ljudi. Srećna ti nova 2021. Hvala, takođe svima, hvala. Nosim loptu sa sobom. Nosi.